Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu serijala Ja preduzetnik, kojom negdje otvaramo i četvrtu sezonu našeg emitovanja. I izuzetno mi je čast, zadovoljstvo, što je današnji gost baš neko ko će otvoriti ovu četvrtu sezonu, pošto je čovjek koji je zaista napravio zajedno sa svojim partnerom možda jedno od najznačajnijih privatnih kompanija ovdje u Srbiji. Kompaniju koja danas posluje i u regionu i u Africi, koja za svoje klijente ima neke od najznačajnijih svjetskih korporacija, koja ima preko 4000 zaposlenih, negdje oko milijardu eura prometa. I kad vidite i čujete danas sve te neke cifre, to zaista deluje onako impozantno i gotovo nemoguće ostvariti, a oni su krenuli negdje od nule, isto negdje 90-ih. I želja nam je da danas tu negdje priču prenesemo i sve te neke lekcije koje su oni morali da nauče i savladaju da bi postali ono danas što jesu. Tako da, izuzetno zadovoljstvo što mogu da vam predstavim gospodinu Nebojšu Šapunjića. Nebojša, prvo hvala zaista neizmjerno na odvojenom vremenu. Hvala ti na gostoprimstvu ovdje kod tebe u kompaniji. Dobrodošao u serijal. I da pustim tebe da predstaviš eto šta je to što ti i tvoja kompanija već dugi niz, skoro tri decenije, jel tako, radite? Hajde u kratkim crtama. Mi smo počeli negdje 92. Ranko i ja, klasičnom trgovinom koji svi. Počeli smo u to doba, pošto smo imali malo decu sa, u suštini, baby opremom. Prva trgovina klasična, posle i neki mali uvoz, onda je došao taj čuveni embargo gdje smo svašta radili, koji svi snalazili se kako možemo i gdje možemo i tako dalje. Ali u suštini robu široke potrošnje smo radili i imali smo da sreće malo, više nego pameti, da pošto smo bili na dečjoj opremi, onda najzanimljivija stvar u dečjoj opremi i robe široke potrošnje su pelene. Napravili smo kontakt sa Procter & Gamble-om još u tom najžešćem embargu, onda se moglo uvoziti. Na jedvite jade dobijali su se neke dozvole i tako dalje u Ujedinjenih nacija. Mi smo i za vreme embarga nešto toga ubacili. Kad je pao taj embargo 96. Procter je došao kod nas. Bio je tender ovdje veliki, bilo je tu veliki kompanija raznih i tako dalje u to doba. Mi smo bili mali. Kumodražu gore, u onom centru imali jedno 10-12 ljudi, imali jednu prodavničicu gdje smo prodavali tu dečju opremu i pelene. I gospoda dođu iz Belog Sveta i kažu, vi ćete s nama, vi ste gladni posla za razliku od ovih drugih. I tako potpišemo ugovor, tako pođe ta cela priča, najviše u know-how i najviše u znanju koje nam je Procter preneo. To je ono gdje smo mi ukapirali da treba slušati te ljude koje su koliko 130, 140, 150 godina prošli svašta, imali neko iskustvo koje su ovdje imali po pitanju tih tranzicionih zemalja, ne znam, prvo otvaranje Poljske, pa su tamo napravili posao, pa ovo, ono, oni su došli iz Slovenije. Pomogli nam puno, nismo imali ni para, smo imali nekog grčkog partnera koji nam je pomogao da nam da garanciju. Nismo imali ni bankarsku garanciju, nismo imali para, jel? Posle smo mi to grčkog partnera isplatili mnogostruko u toj cele priči i počeli da radimo. Oni su nam dali i Kosovo, onda je bila to Srbija i Crnu Goru. Dobili smo čak ugovor i Bosne, ali nismo, bili smo svesni onda da nemamo toliki kapacitet i ljude. I onda smo ove tri države radili. I tu smo sve naučili. Tu se zavrtila cela priča. Onda je došlo opet ono čuveno bombardovanje. Gdje smo opet malo imali sreće. Te ludi inflacije svega toga. Oni su nam pomogli da to prevaziđemo. Prođe i to bombardovanje i onda počne se vrti ta 2000-te priča onako s Procterom. Pa veoma brzo je došao Mondelez. Pa onda Mondelez, ondašnji Kraft, sad je Mondelez, onda Wrigley, sad je to Mars, jer je Mars kupio Wrigley.
I tako se vrtila ta priča distributerska. Rekao sam danas kad Nelt pogledamo kao kompaniju, to deluje zaista impozantno i gotovo nemoguće za ostvariti. I razlog zbog čega negdje i volim da vratim sve goste na početak je da bi svi oni koji prate mogli da vide da ništa od toga nije ni došlo preko noći i da je zahtevalo puno rada, truda i znanja. I ono što ću sad uraditi sa tobom je da te vratim još malo nazad, da čujemo negdje uopšte kako si ti odrastao, kako si se školovao, šta si školovao i kako je onda došlo uopšte do toga da se ta firma 92. pokrene. Pa ja sam dete prosvetnih radnika, pokojni otac i majka su, otac je nastavnik fizike, majka je učiteljica. Mi smo inače, ja volim da kažem, Zlatarci iz Nove Varoši, ja sam rođen u Novoj Varoši. I otac i majka su mi iz Nove Varoši. Majka je Purić. Ja sam Šapunjić, to je gore ono čuveno, lepo jezero i nešto najlepše što postoji. To je moja dedovina. I tada smo, kako je služba i komunizam, bio, oni su dobili službu u Kraljevu, ja sam sa 2-3 godine otišao u Kraljevo sa roditeljima, posle su mi se sestre rodile u Kraljevu, završio gimnaziju u Kraljevu i pošto potom sam htio da upišem elektrotehniku, nisam bio neki džak u gimnaziji, više me zanimale neke druge stvari, jer da sam dete prosvetnih radnika. I dođem u Beograd i ne prođem na elektronici ovdje, nego na energetici. Slučajno, najslučajnije što postoji neko društvo moje, kaže pa mi idemo u Sarajevo, hoćeš s nama, ja odem i upišem u Sarajevu elektrotehniku. I završim u Sarajevu jedno veliko iskustvo, onako životno, baš veliko iskustvo životno, jer je Sarajevo tad bilo čudo od grada, od miksa svega, kulture, nacionalnosti jednog drugog. Tamo sam proveo na 4-4,5 godine lepog života. Pre roka sam završio elektrotehniku. Nisam bio ni tamo neki student, ali sam pre roka završio. Veoma mlad, sa 22 godine. I zaljubim se to, možda ima i sreće malo u Kraljevčanku jednu i onda imao sam i posao u Sarajevu, sve sam mogao da biram tamo sa Energoinvestom, sa ovim džavolima, ali nazad u Kraljevo, nisam imao jedno 3-4 meseca, 5 posla bilo, okrenio Brni Deće i konkurs u Ministarstvu unutrašnjih posla dole regionalnom. Prime me kao glavnog inženjera za tehniku. I tako sam radio, ajde da ne pričam, to da 86. pređem u Beograd, oni mene kao kadar ovdje povuku, školovali su me dosta i ne mogu da grešim dušu. Po belom svetu, u tom delu posla koji je moj, u suštini, bazičan posao. Dođu čuvene 90. godine, mi smo bili građanska lica, radili smo to što smo radili, tehniku neku. Dođe da se ide u rat. Ja nisam htio da radim, možda je to tako kako je. Onda sam među vremenu predavao u višoj školi informatiku u Zemunu i radi još malo i dignem pintle i odem. Prvo sam počeo se baviti tim mojim poslom. Ja sam možda prvi faks u Srbiji montirao ovdje. Bio je taj neki čuveni, sad svi znaju za Ceptera, bio je neki Milox iz Požarevca, on je isto kao Cepter, ali nije uspeo i taj prvi faks bio je faks ko jedno 2 kubika, ja mislim. Još na nemačkom, muku sam ufom učio, ne znam nemački, dok se nisam montirao, montirao se i tako se živao od tog posla nekog ovog inženjerskog. I onda s Rankom počnemo da, ajmo mi da trgujemo, tada se svi počeli trgujemo i mi malo radio na kolenima, pušte faksove, pušte one ove Panasonic centrale tamo, to niko nije znao. Sad svak zna da pusti, tad je bilo to. Onako i živiš, deca se rodila, šta ćeš? Daj za mleko, daj za leba, imao sam stan od države, što bi rekli, makar sam to bio rešen i to je to. I onda mic pođemo sa tom delom trgovine. Ranko nikad nije radio u državnoj firmi, on je čovjek geolog. Tamo i
hoćemo, trgujemo. Mm-hmm. Prvo smo počeli trgovati sa tim fax mašinama, pomalo nešto, ono, sitno. Sjećam se nekih turskih grejalica. U vezi smo nekih turskih grejalica, nije precedeno. I još jednu imam kući, to čuvam za uspomenu. Aha. Žene nisu meni žena tada izgubila posao, ona je vaspitač. Ono, stalno bilo na određeno, dvoje male dece. Mm-hmm. Na oglas prodavali. Mm-hmm. To, ja sam njoj u međuvremenu neku mašinu za zlatotisk. Pa kako je čuvala deci, pa ona upaljače, štancovala, pa daj malo to, daj malo ovo, daj malo ovo. Sve si u životu radio. Ja sam pre toga i projektovao dosta, imam ja sve te licence projektantske za nisku struju. Tako. I onda uđe ta trgovina i počeo mm-hmm. drugo. Tako. Dakle, ti u principu si negdje u celu tu priču preduzetništva ušao više ono što bi rekli što te muka ne terala. Ni tatu, ni mamu, ni odnose, ni pare, ni ništa. Pa mi ni, Nelt je firma, ima to zanimljiva priča. Kad smo, ja sam to napravio, Nelt sam napravio 92. One, a Ranko je došao možda posle pola godine godine. Mi nismo imali 500 maraka onda da promenimo ime firme. Nelt je Nebojša, Luka i Tanja, još mlađi sin Aleksa se nije rodio. Mi nismo imali 500 eura da promenimo ime firme kad je Ranko došao. Nego rekli, ma daj, teraj ovo, kaki 500 maraka. 500 maraka bilo kod tri kuće zajedno, mislim, to je. To je, pričam ti priču, eto. I to je čista, kad bi gledali. Nužda. Nužda. Reci mi, kako uopšte ovaj, to partnerstvo između ovaj, tebe i Ranka u tom trenutku, pretpostavljam da ste samo i vas dvojica tu, nema tu nekih zaposlenih nešto, nego vi jurite sve, jel da? Mi smo počeli da radimo, nas dvoje, u Božidar Ađije. Napravili smo kancelariju onda kad smo prvo tu robu, to je ovaj Čiko, Kiko, kako ga zove, i još neki stvari, nas dvojica. I, ovaj, i dan danas radi tu Ifeta sa nama. Ona je radila kod mene u SUP-u. Otac je poginuo kao milicioner, bila mlada. Daju je otkaz, onda takva vremena bila, ona je iz Novog Pazara. Ovaj, i dan danas radi ovdje, znači od 92. Nastroje. I onda žene kad utrče, daj malo, kreni, obrni, i tu smo u tom Božidarađi počeli to da radimo, da trgujemo jedan faks, jedan telefon. Od Višnjice, ove čumene, ima tamo preko puta, ovaj, sad je tu klinika neka, ona Miloš ili ne znam šta, očna, prodato je to. I tu smo počeli tu trgovinu, posle toga nam je jedan Kraljevčik, koji je bio onako ozbiljan biznismen, on je bio direktor kablara, onda nam je dao taj gornji deo, prešli smo u Kumodrušku, gdje smo imali jedan lokal, kao malo prodaju i gore smo imali jedno 150 kvadrata i magazin i sve. Mi utovarali, mi istovarali. Nas tu je bilo 4-5, koliko smo kamiona pelena istovarali, to je još i dobro sami i prevezli, ali napravimo, onda prodavali smo onaj bebelak, sećam se to teško, to je ona dečja hrana za, mm-hmm. za ovo. To vrati ona kutija, kad dođe 25 tona, utovari, istovari, muka živa, ali dobro, sve proći. Mladost. Da. Kako je došlo uopšte do toga da krenete sa pelenama i uopšte da ostvarite, kako ostvarite kontakt tad sa Procter & Gamble-om, pošto za ove koji nas prate 90-ih nema interneta, pa sešću napisati mail. Moja žena rekla da ja sad pričam priče, znaš, pošto je gledala ovo sa Mokre Gore, gore kad sam ja rekao, aha. Ali ovaj, nisam ja nikad peglo pelen, to je istina, živa, ona je tu uvek radila i jedno drugo. Ali, na primjer, onda si išao u Italiju, mogu si kupiš taj pamper samo gore u Italiji. I sećam se, Ranko to stalo zeza i mene nju. Ja sam jedva skupio one marke sitne da mi kupi jedno pakovanje te pelene da bi nju zaštitio, jer je ona žena, misli, tu dvoje dece, razumeš, pegla, ono, kako je bilo, držne, da ja radio po ceo dan. I onda smo mi ukapirali da je to potrošna roba. Drugo, žene su najbolje u trgovini. To je cilj. Nismo mi muškarci za to. To sve što je vezano za žene i decu, to je ono gdje ljudi troše pare. I to ti je, to je jedan. I kako sam stupio u kontakt s tim čovjekom, nije bilo onda interneta, nije bilo ništa. I sjeća se kako se zove čovjek. I dan danas je centrala tamo Proktora, George Grody se zove čovjek. Ja sam zvao, ja mislim, 1000 puta. Tamo Proktora, ono da bi čoveka nekako uspeo slao, ne znam, faksu. Oni na kraju ovaj video, evo, ove dve ludaka ne odustaju. Bolje da se javi. Da. I tako nam je dao dva kamiona,
Onda je bilo problem embarga, kako platiti, gdje platiti, nema spoljnotrgovinskog plaćanja, znaš, jedno drugo. To, da ti ne pričam, to su tri filma zajedno. Idi u Makedoniju, plaće, nosi, vraćaj, njemu, jeste, gdje je kamion, nije kamion. Sjećam se, jednom smo išli, tražimo kamion po Bugarskoj i Rumuniji. Nema nam kamiona, vraćaj, ako nam uzmu kamion, mi gotovi, možda se ugasimo. Da. I eto, tako. I onda s njima, jedno drugo, tu smo uvozili ono to, još u vremenu embarga i onda posle kažem ti došli su 96, ovo što sam rekao. I... Mm-hmm. Koliko je bilo teško sad te organizacione strane, ok, je, dođete do nekog proizvoda koji je tražen i onda pretpostavljam da to počinje da prevazilazi vas troje, četvoro, koliko vas je bilo tu. Koliko je bilo vama izazovno u tom trenutku da i zaposlite nove ljude, a i onda da radite sa tim ljudima, da vodite te ljude, da upravljate. Znaš, tu si njim. Uvijek imao, na primjer, muke. Ja nikad nisam znao uvoz. Znaš, mislim, čovjek je električni inženjer, mislim. Bavio se telekomunikacijama, to mi posao bio, mislim, protokolima, da vas ne dajem tamo. I sad ti, ja se sećam kad su oni meni objašnjavali šta je ovaj, ta carinska knjiga i kako se deklariše roba. Tamo imaš tarifnik, onaj čuveni, što sad svi znam. To je za mene bilo ko, ne znam šta, tri fakulteta, nisam mogu da ukapiram tarifne brojeve, šta je, onda uzmi, sedi, čitaj. Pa onda to počneš polako da radiš, znaš, onda i ljudi razni, nekad natrčiš na dobrog čovjeka, pa te on ne vara, pa ti objasni, pa to ti uradi. Onda natrčiš na budalu, pa te okrene. Ili, na primjer, knjigovodstvo, to je najsmješnije. Knjigovođa, ko da je neurohirurg, ko da je nuklearna centrala. Ja odem, bila ona jugoslovenska knjiga na Terazijama, čuvena, tamo je bila onog stručnih, dole u podromu, znaš, za... Kupim, bre, knjigovodstvo za početnik i sedem. Čekaj, bre, da naučim knjigovodstvo, pa ne može mi ona mi priča. Šta god je pitaš, ne može. Šta god mi pitaš, ona ko da je ne znam šta, mislim. Onda ukapiraš knjigovodstvo. Kako knjigovodstvo? To četiri tabela, ovako pet, ovako. Onda drugačije pričaš, tako učiš, a posle sve sa Prokterom. Mi smo bukvalno slušali Prokter i tu nema nikakve priče. Mi smo silne kurseve završili, mi smo išli se na svata njihova gdje god su nas zvali. Oni su to zvali CBD, evo imam jedan papir tamo o prodaji, načine prodaje, mehanizme itd. itd. I mi smo stalno tražili to znanje. Onda su oni nama i davali strukturu, i davali nam treninge, davali nam jedno, davali nam drugo. Ok. I ovo je, kažem, na primjer, budžete. Ja sam budžete radio u državnoj firmi, pošto je bila osmina firma. To ljudi nisu shvatili, ali ipak je i u tom komunizmu bilo dosta pozitivnih nekih stvari. Onda sad budžet, ovaj drugi, mi smo imali, jel te ona tera, to priči da... Moraš da planiraš ciljeve, moraš planiraš troškove, moraš da daš jedno, da jedno po jedno, da primaj ljude. Ono što valja, ne znam, prvo knjigovodstvo, da vodiš tu celu priču. Prvo su i žene radile, sigurno, 4-5-6 godina. Dok smo ukapirali da žene bolje idu u kuće. To možda napravi. Znaš, drugu formu i jedno po jedno, jedno po jedno. I mi smo, na primjer, do tog bombardovanja, Bog me onda imali dosta ljudi. Onda smo mi s Prokterom imali skoro 100-450 ljudi. Od toga mi smo prvi počeli ovdje van prodaju. Prodaju iz kombija. Ja se sjećam, mi smo imali one prve uređaje. Nas tu miliciji, carina zaustavljali. Mislili da smo neki špijuni, ovi naši prodavci što nose ove uređaje za prodaju. Tamo sve smo mi tu od Proktera dobili. Nismo mi tu. Samo što smo htjeli da učimo i učili, i učili, i učili. Nismo kupili prvo Mercedesa, nego... Vozili smo se mi u Keci i u Škodi dugo. Dugo. Reci mi, šta su neke stvari u tom periodu, recimo, koje si ti morao da menjaš kod sebe? Pa znaš šta, ti si morao da shvatiš samo jednu stvar. Šta je najbitnije, to što ti kažeš ljudi što ne shvataju. Najbitnije što je za mene, i ja to za ove moje godine koje kažem iskustvo, jeste da biraš ljude koji znaju više od tebe. Ti ne smeš tu, u toj stvari, to mnogi ljudi ovdje gledam,
oni hoće da odlučuju, neće da odlučuju, kako se odlučuju. Ja biram kadar menadžerski, to je moje iskustvo, menadžerski ako ćemo kažemo, samo po dve osnove. Možda i treću. To je da čovjek zna više od mene, pod broj jedan, i da ima stav taj koji će da iskaže. Znači, ja ne podnosim kad mi klimaš glavu. Znači, ti takvi mi ne trebaju. I ako ja znam više od tebe o prodaji, ili znam više od tebe o financijama, ili znam više od tebe o bilo čemu, šta ćeš ti nam? I ja nemam taj problem, ni ja i Ranko. A druga je osnovna koliko ljudi ti napraviš oko. I to je ta čuvana Neltova škola ovde. Ja mislim sad, evo pravim alumni neki Neltovih ljudi. Ne verujem da postoji firma u Srbiji gde nema neki Neltovaca za ovolike godine. Što je okej, mislim, u toj celoj priči. I to je moje merilo kako ja menadžera, pravog menadžera prepoznajem. Pogrešio si ti milion puta je to otišlo, ali to je forma. I ta škola, mi smo uvek školovali kadar, mi smo veoma kasno počeli, možda nam je to i greška sad, sad bi to pravio ja neku priču, što nismo ljude sa strane, onda malo i zatvoriš u toj celoj priči, pa ne vidiš šta se dešava okolo. Uvek treba primati ljude sa strane, pogrešiš ti nekad, ali ti on donese neki drugi kvalitet, on te vidi drugačije, vidi da si različit, gde si pogrešio, ali ti, da ja kažem, ono čuvena priča Slobe Miloševića i Mire, najlepši ste, najbolji ste, svi oko sebe, svi znaju, svi klimaju glavom, ovde narod crče od, nema leba da jede, znaš. I to je veoma bitno da ti imaš to okruženje koje će tebi reći, e, ovo ne valja, ovo moraš da ideš ovako, ja mislim da je ovako, da uđe s tobom u dijalog, da kaže svoje mišljenje itd. Nisi najpametniji. To i ne znaš sve na svetu, ne zna ni Bill Gates sve. I on plaća okolo ljude najbolje, mislim, po tom pitanju i to. I uvek smo mi plaćali ljude i gajili ljude. Za nas su ljudi sve, ljudi prave posao, sve drugo je bez veze. Donećeš ti koliko god hoćeš ugovora, poslova, svega. Ako nemaš ljude tu na pravo mesto, to je daleko toga. Reci mi, sad si spomenuo, eto, negde do 99. ili tako nešto, da je bilo nekih već 150-ak zaposlenih ili tako nešto. Šta je neki sledeći period možda od 2000-ih na ovamo, šta je možda neka ključna tačka koja je bila nova odskočna daska za razvoj kompanije? Evo, dve ključne tačke, znači tu u celoj priči, to je tad kad je došao Mondelez, Kraft tadašnji i Wrigley, onda je tu opet imali smo jedan iskorak onako veliki. Onda je ključna stvar, ajde, mi nikad nismo žalili za tehniku i ulaganje u IT, ulaganje u budućnost, ulaganje u nešto novo, inovativno i tako dalje. Čak smo puno puta i pogrešili, možda smo i ranije nešto počeli što ne bi trebalo, jel? I to je ta oskočna daska od posle 2000-te, mi, ono, 2001. druge, kad se otvorila ta cela priča, tu je, mi smo imali veliku navalu ljudi, ali ipak Procter & Gamble, kad ti kažeš nekom u CV-u što kaže Procter & Gamble, škola distributivska Procter & Gamble, to je u svetu broj jedan. I to ljudi prepoznaju, druge multinacionalne kompanije i tako dalje. I to je taj prva faza gde smo mi distribuciju odradili do nivoa besvesti, gde smo to i došli sa Wrigleyjem i Marsom i još puno drugih stvari po raznim državama. Znači, mi radimo od 100 listiranih firmi na Wall Streetu, u FMCG-u, u robi široke potrošnje, mi radimo skoro 70-80 kompanija u svim ovim državama gdje radimo, znači u delu distributerstva. E onda je došla čuvena kriza gdje smo mi ukapirali da distribucija kod distribucija će se menjati. I da mi moramo da iskoristimo tu celu priču, da odemo u neku drugu formu i da imamo neku drugu nogu. I tad smo ušli u Neoplantu i ušli u proizvodnju. Sad kad bi me neko pitao, to je najteža industrija što postoje. Možda ne bi ušao u mesnu industriju, ali je to onako teško. I u suštini filozofija naša bila u dva smera. Da radimo u suštini domaću distribuciju, to je jedna forma, jer to su ljudi, za razliku od multinacionalki, mnogo lakše je za razvoj i tržišta i jednog, drugog, trećeg, četvrtog, je više si inovativni, više možda doprineseš tom delu. I onda smo tu dogovorili, ima jedan mnogo lep primer, za Crnoj Gori ima neki Mokamart.
Oni su proizvođači klasične kafe, pržionice. Strašnjeni ljudi, jedna strašna familija. Ali koja je prodavala, na primjer, u Podgorici 500-600 hiljada eura ukupnog prometa. I ovi moji od Ozovcu je prepoznali jer smo mi rekli strateški moramo da idemo da nešto lokalno radimo i lokalnu zajednicu da podignemo i da vidimo taj brend, da li možemo da povučemo regionalno ili ovo svuda gde smo, da pomognemo i tu celu priču. To isto je veoma bitno i za nas. Je ono, uvezeš, prodaš, svi te gledaju kao uvoznika nekog i tako dalje. Mi smo sada prodajemo, ja mislim, preko 7 miliona eura, to je broj jedan brend u Crnoj Gori, tamo Okamarta, za 6 godina. I to je neka filozofija koju smo išli, to je jedno. Onda smo ušli u proizvodnju sa Neoplantom, muku mučimo, sad smo napravili ovu fabriku dečje hrane ovde, koji, opet, to je Greenfield i ima puno posla. Onda imamo i proizvodnju Novu Kraljevu reklamnog materijala, Banim. I verovatno ćemo u tom smeru još više ići i raditi tu celu priču. Onda smo umeđu vremenu, ne znam, sad smo sa Krašom radimo ovdje globalno, onda radimo sa Vitalijom iz Makedonije, znači biramo i te lokalne firme koje su zanimljive, koje imaju rast i koju mi prepoznamo da možemo da gradimo njihov brend i da bude da doprinesemo maksimum koliko možemo. Tako, eto, to je neka strategija i dalje ćemo vjerojatno ići u proizvodnju, pošto mislimo da je to. I logistiku. Logistika, to si pokazalo sad s ovim. Znači, to će na kraju sve će biti na digitali, ali kamion će ostati kamion. Neće još dugo. Još dugo se neće voziti dronovima ovdje, kako oni misle, i da nema šofera i tako da. Da. Reci mi, kroz razne te faze koje ste prolazili i kako ste se razvijali, kako se mijenjala tvoja uloga u organizaciji? Pa gledajte, prvo si imao jedan primjer veoma zanimljiv. Ja i Ranko smo 50-50% partneri ovolike godine. Mi nismo imali ni ugovor između nas. Mi smo gradili taj menadžerski deo do nekog određene priče. I uvijek smo imali jaku tu menadžersku priču, ali smo uvijek bili i mi tu sedeli. Ja sam uvijek štitio moje menadžere. Ja sam sad penzioner, mislim, od 31. tamo. Ja sam uvijek bio ovlašteno lice. Iz razloga da zaštitim taj deo mojih menadžera tu, da ne bude po pitanju bilo kakve zakonske regulative, da oni budu lakše, da donose neke odluke itd. itd. Sad je Ranko ovlašteno lice Neute u Srbiji. Nije po ovim drugim državama, imamo drugo. I dosta smo mi bili podeljeni u tom smeru do nekog određenog trenutka. On se bavio prodajom, ja sam se bavio financijama više, znači i celom pričom. Uvijek si timo financijskog direktora, direktora prodaja, ali si uvijek bio u toj varijanti. Onda smo se pomerili strateški da mi radimo više donošenje drugog posla. I u tom međuvremenu smo kapirali da sa ovolikom firmom, onda su došla deca, i to je bio okidač. Nas dvoje imamo dvoje dece, i mi smo kapirali završavanje fakultete, doći će ta deca, daj da ne ostavimo deci, ovdje se poubijaju sutra, nama se nešto dogodi, gde smo, šta smo. I onda smo prvo napravili succession plan, znači taj, radili to sa McKinseyem. I to smo među prvima ovdje uradili, između nas i inače dalje, to ima 5-6-7 godina kad smo radili. I u toj formi kad smo vidjeli koliko smo veliki, mi nismo bili ni svesni koliko smo veliki u toj celoj priči, onda smo napravili i korporativnu strukturu. Isto sa McKinseyem, sedeli tu godinama i tako dalje. Dosta platili McKinsey, nije sigurno. Nije jeftin. To sigurno nije. Ja konsultant inače ne volim, ali to nismo razumeli. I mi smo sada, znači, u toj fazi da smo i jedan i drugi pomereni. Mi sedimo na nekom nadzornom odboru. Gore, u tom nadzornom odboru mi držimo, u suštini, gro te cele priče su investicije i strategija.
I dan danas radimo nove poslove gdje možemo da doprinesemo. I znate, uvijek vole gazde da vide i, i s jedne i s druge strane i uvijek je to neka stvar i onda smo eto tu. Mm-hmm. Ali smo dosta, iz izvršnog posla smo dosta pomerili. Mm-hmm. Koliko je važno taj negdje odmak koji se napravi iz tog nekog operativnog, veliki broj naših vlasnika, kompanija, osnivača ostane dugo zaglavljen u tom operativnom delu i nemaju baš dobru sliku samog biznisa. Više rade unutar biznisa nego što rade na njemu. Ele, ti tu imaš dve stvari koje su veoma zanimljive. Inače, korporacija je, pošto ja radim ceo život sa multinacionalkama, kad odem u penziju, ne znam da pišem, ali ću napisati o multinacionalkama knjige. Okay. Ti imaš dobre i loše strane. Mm-hmm. Taj period kad ti postaješ korporacija je mnogo težak iz dve stvari. Korporacija košta. Mm-hmm. I ti da bi napravio sistem i ostalo stvari, to je jedno što košta, drugo što je odluka. Zato je privatni biznis mnogo, mnogo lakši. Ti donosiš odluku, ja i Ranko sednemo, donesemo odluku. Pa pogrešili, pogrešili, ali ga donesemo sada. A ti u korporaciji dok doneseš odluku, treba ti vreme i vreme i vreme i vreme. I to su neke stvari. Ali da bi ti to kontrolisao, ti moraš ideš u korporaciju. Mm-hmm. Šta je to, ne znam, SAP je SAP. Ne ovdje imam i SAP što volimo SAP. Nego ako imaš 12-14 firmi u 10 država, ti da bi financije kontrolisao, ti samo moraš sa SAP-om. Niko ne voli da da 2, 3, 4, 5 miliona. Mm-hmm. Ali to je jedina forma kako ti to možeš da radiš. Mm-hmm. I to košta. Mm-hmm. E sada, da li ti taj svoj servis možeš koji košta da ga prodaš, to je pitanje. I sad je tu taj balans, pogotovo na ovakvim tržištima, veoma su klijenti zahtjevni. Mm-hmm. Pitanje je da li ti njemu daješ kvalitet i cenu, ili mu ti daj, znači, manji kvalitet i manju cenu, to je pitanje. Mm-hmm. I pogotovo u ovakvoj konkurentnosti, razumiješ mm-hmm. me, gdje ti, ti ne možeš, mi smo, što bi rekli, 100% legalni. Nikad nisi u tom životu, sad u ovom delu sive ekonomije, neplaćanja poreza, doprinosa, jednog, drugog, trećeg. Sad ti, kad imaš konkurenta, on je sigurno jeftiniji od tebe. Mm-hmm. Ako nema još SAP koji košta 300, 400, 500 hiljada godišnje, samo da to ide, ti to moraš da prodaš. E sad je taj balans veoma zanimljiv. Mm-hmm. Dokle, kako, to su stalna preispitivanja. Mm-hmm. Znaš, onda ti napumpaš tu korporaciju sa nekim, pa vidiš da ne možeš to da izdržiš, da ne možeš svoj servis, pa onda je spustiš malo, pa onda vidiš da ti treba razvoj, ako nemaš razvoj, tu ćeš da te pojedu, i tako dalje, i tako dalje. Tako da je to filozofija koju mi se strateški bavimo s njima, eto to, koliko možeš. Da. Kad si sad spominjao već, eto, oko tog donošenja negde odluka, kako je to nekad ranije izgledalo, ti Ranko sednete pa donesete odluku. Jel se dešavalo nekad da vam je mišljenje različito? I kako ste onda dolazili u koju stranu ćete da idete? Pa gledajte, oni svi nas vide primar, to ti je kod dobrog braka. Svi misle dobar brak, dobar brak. Koliko se puta posvađao sa ženom na krvi, no što niko nije video, razumiješ? Najbitnije da ostane u kući i da ne vidi niko, ni deca, ni niko. Eto, to ti je ta, pa mislim, puno puta, ali uvek je to razumna priča. Uvek je tu sa činjenicama, neko nekad popusti, neko popusti s druge strane, nekad neko pogreši. Što je popustio, a ode na drugo. Ali to je biznis, to oni misle, ljudi misle da sve to je med i mleko. To je pojma, nema. I uvek je to odluka koja je na stolu, pogotovo ta strateška, da li će levo, da li će desno. Puno ima tu stvari, zato smo joj napravili gdje smo zajednički doneli. Ali ima mnogo stvari gdje smo promašili. To, ako neko misli, priča da si najgenijalniji i od 10 projekata prođe 3, da se prime, a 7 da te mnogo ne bole, ti si najsretniji na svetu. Kad donosiš odluke, šta ti je negde bilo presudnije, intuicija ili više ono analitika i jel to se možda promenilo vremenom? Tu smo ja i Ranko različiti. On više to intuitivno gleda i tako dalje. Ja sam ti više čovjek inženjer. Mm-hmm. Ja uvek to volim da spakujem i da znam ako mogu da pretpostavim i tako dalje. Ja i dan danas ovi se, pošto gledam brojeve, znaš, to meni je obsesija brojeva, oni
ne mogu da veruju koliko ja poznajem brojeva, ne, nisam operativan, ali gledam, znaš, dobijem izveštaj i tako dalje, znaš, po tom pitanju. Ja sam to uvek volao unapred, ali i tu i sa intuicijom puno radio, sad zavisi od projekta do projekta. Ali ima i jednog i drugog, to je miks. Što više ideš, sada više ideš na brojke, što bih rekao. I na analitiku, i na jednu, i na drugu, i na treću stvar. Ali ima i sad intuiciju. Šta je možda najveća greška koju ste napravili u prethodnih, evo, skoro 30 godina? Jel bi mogao da izvojiš možda nešto što je... da se ističe baš? Pa, znaš šta? Sad ću ti kažem, puno greški smo imali, to prvo da bude. I najviše greške smo napravili, ja mislim, to je da smo mi mnogo... To je ono što smo i pričali tamo o sreći, što kažu sreće. Nije sreće, nego to je tajming i vreme, mislim. Puno smo mi stvari promašili u tajmingu i... puno si u nekim teškim vremenima, imali smo mi dosta teških vremena ovde. Nismo mi vezani ni sa politikom, ni od politike i tako dalje. Dosta smo imali nekih agresivnosti, da ne pričam ovde, ne pomenijem imena tamo i tako dalje i tako dalje. Znaš ti to o čemu pričam. Onda si napravio neke greške, na primjer, sećam se onda kad smo ušli u taj čuveni corner shop, muka te napravila, ajde sada štitiš ovaj svoj biznis. I onda si ti ušao u neki deo retaila koji je u suštini nisi ga pogledao kako valja, margine i jedno drugo, nego si više daj da se štitim, da pravim neku celu priču sa zaštite od okolnog tržišta. I ušao si u tu varijantu bez znanja, bez ljudi i bez procene koja valja. Natero te trenutak. Ali ja mislim da je tu veoma bitnije da ti shvatiš da ne znaš što i to i da što pre pobegneš iz toga pa da kažeš ok, to ljudi ovdje greše, znaš. Jer i propasti na projektu, to je legitimno. Znači, to je grešku napraviti, to je legitimno. Samo da moraš budeš svestan greške, na vreme, da ne odeš u dubiozu i da naučiš iz toga gde si pogrešio da ne napraviš drugi put, onda si budala, tako, što kaže naš narod. Jednom ako pogrešiš u redu, drugi put, treći put, ti si ozbiljan idiot. Mislim, što se, ako istu grešku napraviš. E, to je to, ali... Znaš, šta znači grešaka? Možda više ima nekih stvari koje nisi uradio, treba bi da uradiš. Šta bi možda tu izvojio nekako? Pa ima, na primjer, ovdje to me strašno boli, ovdje jedno parče zemlje ovdje. Ja ne volim banke i konsultante, znaš. A ovaj sad slušajući neko od banaka i onako sa njim. I sad ovaj plac ovdje, kompleks gde sedite, ovdje je ovo onako veoma zanimljivo. Mi radimo tu neki, jedini radimo u državi, možda ste prošli ovaj terminal privatni, kontejnerski. Mi imamo 2-3 voza iz Kopra i ovog. I sad je tu bilo parče zemlje, to je Merkur, onaj slovenački. Koje je veoma zanimljivo za nas, isključivo. I to je bilo pod hipotekom, ne znam koja banka, nije bitno. I sad je počela prodaja te zemlje. I ja sam toliko, pošto me banke nerviraju, znači, mislio sam nemaju kome drugom da prodam. I onda sam ih 7 mjeseci maltretirao, da im to za džabe kupim, maltene. I pojavio se čovjek i kupio tresno pare i mi sada čupamo kosu ovdje. To nam treba ko suvo zlato, znaš? Ko suvo zlato nam treba. Sada ja treba da uložim drugih ovamo da produžim tu prugu, da ulažem pare, a ovo sve imamo ovdje za... Da ti ne pričam, ono onda što sam mogao da kupim za malo. E to me boli, sanjam tu ovo ovdje, to parče zemlje ovdje ima neke 5 hektara, u suštini je pruga bitna, eto. Da. Ali... To, kad si već, eto, spomenuo taj neki osjećaj ka bankama, veliki broj ovdje naših negde vlasnika firmi ima negde taj otpor spram zaduživanja i kreditiranja. Po tvom nekom mišljenju, je li moguće da se razvijaš optimalno, bez pomoći nekog eksternog finansiranja? Bilo to banka, bilo... Da. Sad si ti postavio mnogo opšte pitanje, zavisi šta. Da li u bazičnom poslu ili ideš u neke nove poslove, u neke velike investicije itd. Ja ne volim banke zato što mislim da...
Prvo to ide više iz onog perioda kad su oni nas ovdje drali po razno raznim stvarima. Sad je to sasvim drugačije, mislim, i drugačiji odnos. Ali ti ne možeš da se razvijaš i da praviš skokove ako nemaš, koliko god si veliki, ako nemaš banki za sebe. Ne možeš ti napraviti kapitalni objekat, ne možeš ti napraviti fabriku dečje hrane bez banke. To su 34 miliona investicija. Ti sada da tu formu prvo je, to nije, kako ti kažem, nije biznis. Znaš, ja sam električni inženjer, ali ekonomija kaže da ti uvek moraš biti zadužen realno onoliko koliko možeš da vratiš. Ne trebaš da preteraš tu celu priču, ali to je zdravo za biznis, jer ti taj biznis vuči i tera. E sad, ne trebaš da uradiš priču da sad ja imam moj guber je ovoliki, ja ću se zadužim puta pet. U toj celoj priči. I taj odnos ti moraš da znaš kako i gde se zadužuješ i da vidiš na kakvom si projektu da li to možeš da vratiš. I da prepoznaš rizik ako to pukne, da te mnogo ne boli. Boleće ti u svakom slučaju, ali da ti ne ugrozi da zatvoriš firmu, što bi rekli. Eto, to je poenta, mislim. Da. Kad smo govorili o tim nekim fazama kroz koje ste prolazili, jedna od njih svakako jeste i trenutak kada ste počeli da poslujete na tržištu Afrike. Jel možeš malo, eto, da se dotaknemo toga prvo kako je došlo do toga, i kakva su neka onda iskustva bila, šta ste sve morali da naučite da biste mogli da poslujete dole već koliko? 10-11 godina, ja mislim. 12, 13. Mi smo otišli u Afriku tako što nas je Prokter zvao pre 12 ili 13 godina, decembar je bio pred Božić, ovaj katolički tamo. Hitno dođite u Ženevu, otišli smo ja i Ranko i Miloš Jelić, naš je mislim tamo, ne znam da li još neko bio. Uveli nas ovako u neku konferencijsku salu, taj glavni čovjek za Simiju. Onda je Afrika bila u Prokteru zajedno sa Evropom i ovom Rusijom i ovim stvarima. Pustio nam ovako kartu Afrike, podeljenu na pet zona, onako izdelili na pet i rekli mi idemo u Afriku, a vi idete s nama, gdje ćete? Znači, bukvalno, znači, uopšte ovo ne, kažem, ljudi, ja jedino što sam bio, mi smo bili do Egipta, videli piramide, to je sve u Africi što znam. Terete se na tržište i to kažu, morate ići za 3 mjeseca, firmu, pravite ovo. Čekam odgovor, dođite nam 10. januara, gdje ćete? Pošto smo mi kod njih, oni imaju to rangiranje među 10, sad verovatno među 5 distributera na svjetskom nivou, oni su nas 5 zvali, ne znam, Izraelca, zvali su neki Transmet koji radi gore, Pakistan, Saudi Arabija, ono, još su neki ljude zvali, isto tako njima rekli. Onda smo mislili, šta ćeš, znaš, Prokter je Prokter. Tu okreni, obrni i mi da vidimo koga znamo, šta znamo, ovo ono, i sad ispostavi se da tu znamo, imamo neke ljude koji su radili po Angoliji, po Zambiji Energoprojekt, ostalo nekih naših ljudi, ono, iz tog doba nesvrstani, mi kažemo, evo, mi ćemo Sub-Saharska Afrika. Angola, Zambija, Zimbabve, Malavi, Mozambik. Hajmo da radimo, gdje ćemo? I sad tu smo počeli da bušimo, u Angoli nađemo neke naše ljude, ovako, kreni, obrani. Ima neki čuveni zeleni iz Gornjeg Milanovca, Petrović. On je bio direktor dečjih novina i ambasador naš tamo 90-ih u Angoli. Nekako da dođemo do čuvenog Petrovića, još je živ. Ima 87-8 godina, nego još živi u Luandi. Odemo mi u Luandu i ajde, jedva nađemo neke ljude i počnemo. Sećam sam da smo platili, znači, paletno ili kvadratni metar, pošto je to, naravno, Luanda je sada okej, tad u to dobro, to je najskuplji grad bio na svetu. Najskuplji grad na svetu, znači, bukvalno. Sećam se da je kvadratni metar magacina plaćen, nije ispod $60. Kvadratni metar. Kuću prvu za naše radnike koje smo doveli, smo dole 3 ili 4 radnika, znači, kuću.
najobičnije ništa spektakularno, smo plaćali 18.000 dolara mjesečno. To je bilo, znači, Bože me sačuva. I ajde, mic po mic, mic po mic, tu na komutu u Andu. Poče to da se vrti. Onda napravimo Mozambik, napravimo Zambiju. Zimbabve nismo bio, onaj čuveni Mugabe, pa smo to radili sa druge strane i tako dalje. I tu smo onako ozbiljan posao napravili. Međutim, Afrika je veoma specifično tržište. Veoma, veoma specifično tržište. Afrika je, ima nenormalni potencijal, ali ekonomija i politika su veoma specifični. I ti imaš te padove, 3-4 godine kako valja, pa 3-4 godine kako ovo. E sad je bitno da ti na tom talazu samo ideš prema gore. To je meni rekao jedan naš čovjek, on je u energoprojektu radi, on živi dole u Johannesburgu i radi u okolnim državama, inače termotehnikom se bavi klimom. I ja ga znam, inženjer moj, on kaže, Bojša, ovdje je samo najbitnije, prepoznaš trenutak da ne ostaneš u blatu. Jer moraš da budeš iznad blata kad dođe taj trenutak dole. I tako, imali smo mi puno tu raznih stvari, pogotovo Angola gdje je najveće tržište. Taj politički deo, taj čuveni Don Santos i ova njegova čerka koja je najbogatija, to je sad je jure po belom svetu, ko zna koliko je ukrala pare od te države, sad su njega smenili, sad je to prošlo, to je Afrika je veoma specifična po pitanju valute, foreksa, strane valute, to je dosta promenjivo tamo i čudno, ali okej je. Znači tu smo, imali smo onako teže periode gdje nismo mogli da plaćamo iz Luande, gdje nisi mogao da robu platiš svojim partnerima jer nema deviza. Onda dole je zarobljeno sve živo po pitanju u lokalnoj valuti, pa se snalazi, kupuje državne bondove, hedžu i ovako, onako, ali evo, sad treba da otvorimo fabriku konditora u Luandi. Nije samo distribucija, mislim da ćemo je pustiti tamo u decembru ili januaru, jer smo prepoznali da tu mora da ide neka proizvodnja, jer je to jedini pravi put. Jer ko nema proizvodnje, ko bude napravio te bazične proizvodnje i nešto zanimljivo, on će tu i napraviti biznis i to. Radimo sada tu Zambiju, Mozambik. Zarađeno lepo. Uspjeli smo da izađemo iz tih krize i tako dalje.